Ceh za sve propuštene prilike i nesrećne poraze kluba malog futbala Pirot u ovom prvenstvu platili su futsaleri Sasa i Zrenjanina. Posle sjajne igre naša ekipa je deklasirala goste sa 9-2 i osvojila važne bodove u borbi za opstanak. Trostruki strelac bio je Simonov, po dva gola postigli su Filipović i Marković, a po jedan Nikolić i Ćirić. Strelci za goste bili su Aranitović i Živanov. Epitet igrača utakmice zaslužio je Novajlija Marković, postigao je dva gola i imao četiri asistencije. Prvoligaška utakmica prava, prvo bi se čestitao protivniku na fer i korektnoj igri, takođe bih čestitao i mojim igračima, znači svaka čas ušli smo lepu utakmicu, otvorili, ušli smo sa 150%. Kao što znate, cilj nam je opstanak u ligi, tako da... Došao si iz Bele Palanke, danas sjajna partija, dva gola, četiri asistencije, polako se uklapaš u ovu ekipu. Pa upravo tako, svaka čas i momcima lepo su nas prihvatili, pošto smo novi u timu, tako da sve ide u najboljem toku. Ova igra obećava, s ovakvim igrama Pirot može da opstane. Ja mislim da može, samo da nastavimo ovako, sa dobrim trenzima i s ovakvom igrom, nema brige. U narednom kolu klub malog futbala Pirot sledećeg vikenda igra u Bečeju sa istoimenom ekipom. Pre toga u sredu u 16. finala Kupa Srbije klub malog futbala Pirot će ugostiti prvoligaša ekipu Novog Pazara.